Dragi moji gledaci, danas smo menjali, stavili smo LED lampu umjesto stare staklene. Morali smo skinemo ceo ovaj deo, vidite. Znači sve ovo moralo da se skine. To smo imali 1, 2, 3, 4, 5, 6 šrafova ovdje. Vidite tu. I ovo samo isto morali da skinemo ovdje šraf tu. Znači 5 šrafa tu. Pogledajte šrafove. I imali smo pomoć električnog odvijača. Ovo smo kupili ovo je jako bitno i jako dobra stvar koja pomaže za rad. Kupili smo ga u Lidlu. A bilo par stotina dinara, 400 dinara. Dobijete ga komplet sa ovim. Znači to je to. I sad ćemo da vidimo da vratimo sve ovo što treba nazad. Malo ćemo se zezati, ali ovo nam je pomoglo mnogo. Vidite, lepo radi ledica. Znači manja potrošnja. Ok, šta me briga što je belo, da je signal. To je to. Evo, dragi moji pratioci, promijenili smo i zadnje ledice. Ovdje, kao što vidite, je balonče žuto, zato su žute, inače obična ledica kao i prethodna. Morao sam se ovdje skidam, znači iz ezancija do daske, zbog dve obične silice, ali radi i manje troši. Ovo ćemo da nađemo neku novu kob ledicu. Evo vidite šta sam sve moralo da se odšrafljuje, možda ovo nije ni trebalo da se odšrafljuje, ali ovo je trebalo da bi prišao rukama tu, znači totalna zezancija, pogotovo ovdje isto. Znači ovo vam ne savjetujem da sami radite, jer tu su sve plastike, znači plastika, od 6 šrafova 5 plastike, znači ima specijalno kako se mota plastika, znači ide se unazad, pa kad klikne se vraća napred i to radite ručno. Znači hvala Bogu radi, evo vidite ova druga radi, znači zezancija, plastični su namotaji za šraf, tako da morate da pazite, ako to ne pazite kako treba pući će i onda će se tresti ovo, znači sve je ovdje plastika tu, znači tu je sve plastika, ovdje je jedino metal, znači sve je plastika. Eto, šta da vam kažem, ali radi. Pa, treba će vam vremena, treba će vam alat da bi ubrzali, pogotovo ovaj ugon je jako bitan za neke stvari, tako da, pa 1-2 sata sam se zezao sa 4 ledice i jednu stvar da vam kažem, od svih ledica dve nisu radile ili možda neće da rade na kako treba. Proverit ćemo ih, ostalo mi još, znači 3 ledice, znači u cijelog kompleta koliko je bilo 10 pieces, šta ja znam, znači 2 sam ono. Eto, to je to. Hvala vam na gledanju.